Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Matija Bećković. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Muzički gost Luka Šulić. A sada, naš čovjek, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Dobro veče, večeras je izuzetno veče, posebno specijalno. Nakon dugog perioda, svega što sam doživeo, svih napada i vašeg iščekivanja da ja večeras odgovorim, večeras će biti emisija bez komedije, bez bilo čega što ja imam da kažem. Umesto toga, najumniji živi Srbin, jedan od najumnijih ikada, prosući kofu pameti po svima vama. Zato sedite udobno i spremite se za 3 sekunde, Matija Bećković je ovde. Vreme da najavim svog večerašnjeg gosta. Kao što sam već rekao, ovo je osobito bitan trenutak i za mene i za ekipu. I onda, naravno, uvek razmišljate kako da najavite takvog gosta. Ja sam se opredelio za neke stihove. Napred se izvinjavam što ću ih ja govoriti. Matija Bećković, suza ili mina? Put što sebe pravi ili voz bez šina? Nosi li bombu umesto glave? Davi li on reči ili njega dave? Baš je njega briga, bar je njemu lako. Sve je oživelo čega se dotako. Matija Bećković. Ovo se zna vaši fanovi od ranije. Matija, dobroveče, dobrodošli u moj skromni šou. Dobroveče. Teško mi je sada, naravno, da izrazim koliko sam srećan zbog ovog trenutka. Nadam se da neću pokvariti intervju mahanjem repom. 80. vam je rođendan. I to smo uzeli kao divan povod da prozborite malo neke mudre reči u ovom studiju, da vas ljudi čuju i vide i da se podsete na to koliko ste divan čovjek. Za početak, srećan vam rođendan. Ja sam tu odmah na početku da vas pitam da li ste zadovoljni svojim ulaskom. Znam da držite do toga da je ulazak veoma bitan. Pa znate onaj odgovor koji je bio čest u školi? Znam sve sem ovo. Ali, ja smatram da ste vi ne samo najmudrija živa glava u Srbiji, nego jedna od najmudrijih glava koju smo ikada imali. I u tom nekom smislu sam i želeo da obeležimo vaš rođendan i da malo popričamo o stvarima koje ste radili u proteklih 60 godina. Naravno da ne možemo sve da pokrijemo, pa se nadam da ćemo one neke najzanimljivije detalje. Sve kad ste spomenuli školu, hteo bih tu da vas pitam nešto. Ljudi vjerojatno misle da ste bili najbolji đak svih vremena. Da li je to istina uopšte? A to je tako naknadno proglašeno, ali... Ali dok ste išli u školu... Dok sam išao u školu, nisam bio. Nije, ja imam jednu informaciju i to sam htio odmah da proverimo. U nekom trenutku da ste nešto malo podbacili u školi, ne znam sad da li ste pali godinu ili samo na popravni, i da ne biste razočarali majku, ljudi kažu da ste otišli i izvadili zdravo slepo crevo i to bez anestezije. Kako bi brinuli o vašem životu umesto o vašoj školi. Je li to istina? To je istina. A kaj je? Ko je to razred bio? Koliko ste imali godine? Pa mi smo prepisivali u Valjevskoj gimnaziji na maturi. Ali bilo nam je malo da prepišemo 2 zadatka, nego smo sva 3. I ne samo 1 i 2, nego nas 5-6.
tako da smo brzo otkriveni, pa smo po nekom članu 20 koji se odnosio na ispit zrelosti pokazali se nezreli, pa smo odbijeni za sledeći rok. Ali kako moja majka nije mogla da zamisli da ja ne maturiram... Jedna majka ne bi mogla da zamisli. A i govorila je, ako bih ja dobio četvorku, da bi se ona obesila. Ajoj. Tako da meni nije bilo ništa drugo na umu nego da odem, pošto su stalno govorili da nema lakše operacije od operacije slepog creva. I da to nije ništa i da ništa i ne boli. Pa jel boli? Ja sam se prijavio, bio je to jedan lekar koga su zvali u Valjevu Truljo. Ili Truljo, jedan gojazan, posle bio u Čikagu. I kako je on mene otvorio, tako je on kazao, a ovu došli ste u posljednjem trenutku, kaže. Sad vi ste samo rekli, moli me ovde, kao je... Ovo je upala, kada, ovo je... To je to. Perforiralo. Ali zašto bez anestezije? Šta? Zašto bez anestezije? Čuo sam da je bila bez anestezije. Pa, što kaže, ne, dali su neku lokalnu koja nije delovala. Tako da sam ja sve vreme kukao. Dobro, dakle, ta operacija boli, neka ljudi znaju. Kukao i sećam se da sam mu rekao, umreću. A on kaže, a ne umire se tako lako. Pa izgleda da je bio pravo. To bi bilo... Veoma mi je to interesantno zbog tog utiska koji ljudi imaju o vama, da nikad u životu niste dobili četvorku, da ste verovatno od treće godine nosili leptir mašne i bili najbolji džak u svemu. Mislim da je bitno i zbog dece da možda shvate da nikad nije kasno da stvari krenu pravim tokom. Da li ste bili popustljivi prema vašoj deci i unucima na osnovu tog iskustva? Prvo da kažem, jedan profesor iz koga sam bio, iz čijeg sam predmeta bio najgori. To je nešto bio društveni sistem. To nisam uopšte znao o čemu govori. On se zvao Apostolović. Ali kad sam posle na desetogodišnicu mature došao u Valjevo, taj mi Apostolović kazao, nema više takvih đaka kao što ste vi bili. Pa dobro, da. Tako da sam ja napisao jedan tekst, Trijumf najgorih đaka. Zato što su oni najbolji se nekako izgubili tamo amo, a najgori su isplivavali. Tako da su te najgore profesori gledali na televiziji i onda su pričali, to je moj bio najbolji đak. Da, menja se istorija, da. To je ovaj... Ja kada sam sreo moju profesorku hemije u Knez Mihajlovoj, već kad je karijera krenula, ona me izgrlila, izljubila i rekla, ja sam uvek govorila da će od tebe nešto biti. Ja sam joj rekao, profesorka, vi ste htjeli mi izbaciti iz gimnazije u četvrtoj godini, niko nije mislio da će nešto biti od mene, da se ne lažemo, ali hvala vam na toj podršci. To je pravilo, to je pravilo. To je pravilo. Nekako mi se čini da je vama bilo predodređeno da vaš život bude buran i interesantan, da tako kažem. Rođeni ste u Senti, odrasli ste u vašem rodnom selu gde su Rovčani, onda ste živjeli u Valjevu, u Slavonskom Brodu, kasnije došli u Beograd. Za kratko vreme ste uspeli da obiđete pola te stare države, pa posle i nove. I negde, spremajući za ovaj intervju, pronašao sam da, iako je sve lepo počelo, već dok ste bili jako mali, početkom Drugog svjetskog rata, kreću komplikacije za vašu porodicu, ako mogu tako da kažem, i nešto što će vas kasnije proganjati mimo vaše volje i zasluge tokom celog života. Kad izbio Drugi svjetski rat, vaš otac je kao oficir Kraljevske garde, postao komandant bataljona Kodrovaca i faktički je bio četnik, je li tako, četničkog bataljona. Vi se ne sjećate verovatno tog perioda. Koja vam je prva uspomena gde vam je to što vam je otac bio četnik postao kamen oko vrata? Pretpostavljam da je bilo rano. Ajmo da se vratimo na početak. Vi ste rekli da sam se rodio u Senti, a da sam otišao u svoje rodno selo. Pa niste otišli, odveli ste vas. Ne, otišao sam u Očevo rodno selo. I u to selo koje se zove Velje Duboko, gde sam ja stigao kad se zaratio, kad je počeo Drugi svjetski rat, ja sam bio jedini dečko koji se nije rodio u tom selu. To je, da, Očevo rodno selo. Ne samo što sam bio
jedini koji se tu rodio, nego sam ja već bio kršten, pa sam imao krštenicu. A to bila retkost? Pa sam imao one pisanice, bili smo pelcovani. Tako da, pošto su tada deca skoro redovno bila gola do pasa, ja sam imao te pisanice i svi su zagledali i pitali šta je to. Tako da sam ja to imao kao neke polete. A šta ste im govorili šta je? A ja sam bio jedini koji je video grad. Tako da su one mene pitali kako grad izgleda. A ja nisam imao baš toliko mašte da izmislim neki grad, nego sam te predmete i to što je bilo u selu uvećavao. Pa sam govorio da je u gradu sve tri puta veće nego što je u selo. U selu na konja se penje uza stube, jabuke su kao... Lubenice. Vodenička kola. I to je otprilike možda prvi trun nekog stvaralaštva. Jer ja se nisam odricao te prednosti da sam rođen u gradu, a bio sam zaboravio grad. Pa da li ste ga uopšte dobro videli? Koliko ste imali godina kad ste... A imao sam treću godinu kad sam otišao, nisam ništa zapamtio, ali sam imao, bio sam možda, da se time pohvali, jedini koji je imao fotografiju. Da, ja mislim da ja imam neke fotografije iz vaše djetinjstva i bio sam iznenađen kada sam ih našao. Našao sam ih u vašoj monografiji. Evo. Jećete, da. I zanimljiva ova poza, kao da već tada najavljujete... Nešto sam slutio. Nešto ste slutili. Da li onda mislite da je to vaše maštanje i izmišljanje kako grad izgleda, možda vaš prvi kontakt? Jeste, to je neko stvaranje bilo. Jer ja se nisam odricao, kažem, da ja znam kako izgleda grad, da sam rođen u gradu, da pamtim svoje rodno mesto. A posle sam u Bukovom rečniku našao da Senta znači rodni grad. Stvarno? A otprilike u tom svetu gde sam rastao, kad neko izgubi pravac, onda se on kreće sentinom, znači po osjećanju da je to pravi put, sentom glave. Tako da sam i ja zamišljao, je li tako, sentu, ona je bila negde neka zvezda na vrhu mog kosmosa, a ovi moji rođaci i braća su se stalno bunili kakva senta, pa ti si odavde, kakve ti imaš veze sa sentom, ali kad vam upišu u krštenicu, rodno mesto, to se celog života pojavljaju u svedočanstvu. Moraju u Veljem Dubokom, u osnovnoj školi, da meni upiše učitelj rođen u Senti. I to je bila jedna bizarna činjenica koju drugi nisu imali. I sad mi je zanimljivo, kada ste tako opisali Sentu, vi dugo niste odlazili tamo, pa ste se onda vratili u nekom trenutku i kada ste radili reportažu, desio se taj moment, ta čuvena fotografija, da vam je ptica sletela na kapu. Mi sad nemamo tu fotografiju tako, ja imam ovde na poslednjoj stranici knjige. Ovo se smatra jednim od najneverovatnijih trenutaka kada je u pitanju i televizija i uopšte fotoreportaža uhvatiti ovakav moment. Jeste, ja sam imao 60 godina kad sam prvi put došao u Sentu. Pa da, to i... I onda je to bila emisija Varošarija, TV Vojvodina. Vojvodina. I doveli su me pred rodnu kuću. A tu iza te fotografije vidi se ta ograda koja se vidi i na ovoj prvoj fotografiji. I ja sam njima govorio ovo što sam vama pričao i u tom trenutku neka ptica je meni sletala na kapu. A ja sam pogledao da li su kamere upaljene i kako sam vidio da svetle, ja sam nastavio da govorim kao da se ništa nije desilo. Ptica je saslušala šta sam sve govorio i kad je sve to bilo okončano, ona je odletala. Niko nije znao ni kako nas je ona našla, ni odakle je došla, ni ko je to bio. A jedan tu domaćin, Petar Terzić, koji je u Senti tamo glavni kulturni radi, koji me tu i doveo i koji je našao u mojoj krštenici tu adresu gde smo mi stanovali, on je zavrnuo rukav i rekao,
sav sam se naježio. Da li vi mislite... A ja sam posle rekao, pošto je to objavljeno u novinama, da ja nisam nagovorio da dođe i da se... Pretpostavljam da kao, kao pobožan čovek, verovatno mislite da to nije slučajno. Ne možete da se oslobodite te misli. Zašto baš meni dođe, zašto baš tad, zašto baš tu? Pa evo, imali ste 20 godina da razmišljate o tome, šta mislite, ko je bio Tatić? Pa sigurno neko sa onog sveta. Niste razmišljali ko? Pa nisam ni hteo da ga imenujem. Ali imate neke sumnje svoje? Pa sumnjam na nekoliko njih. Kao što sam već rekao, otac je bio u ratu i našao sam zapis Milovana Đilasa, s kojim ćete kasnije biti izuzetno blizak prijatelja, koji je u to vreme bio na suprotstavljenim stranama sa vašim ocem, da je vaš otac kao komandant tog bataljona bio samo brinuo o svojim Rovčanima, pa je Đilas sa nekim svojim jedinicama iskoristio to da se tuda izvlači i tako dalje. 1943. oni su se povukli i vi oca više nikada niste videli i ako se ne varam, ni ne znate tačno kakva je bila njegova sudbina. Da. Kako je izgledao taj rastanak, da li vam je majka posle pričala? Ja sam negde našao informaciju da je majka njemu rekla bolje da nas sve ubiješ. Jeste. Što kaže, duga priča. Ali on je bio oficir Jugoslovenske kraljevske vojske koji se zakleo kralju i otadžbini. Tako da je bila već unapred rešeno na kojoj će on strani biti. I kakva mu je sudbina. I on je posle kapitulacije vojske otišao u svoje rodno selo da bude miran. Vojska je kapitulirala, ali kako se razbuktao građanski rat, u stvari, vi niste imali u Crnoj Gori Nemce, nego Italijane. A italijanska kraljica bila je Crnogorka, Jelena, koja je preuzela na sebe sve ove brige komunalne o hrani, o piću, o gasu, o soli, o ulju, o makaronima, o pekmezu. Tako da su Crnogorci mogli među sobom da se biju. Na miru. Slobodno, a da ne brinu o snabdevanju. Tako da se građanski rat u Crnoj Gori razbuktao gore nego ni na jednom drugom mestu, jer da su recimo u Crnoj Gori bili Nemci, pa da su streljali kao u Kraljevu ili u Kragujevcu nekoliko hiljada ljudi, oni ne bi imali toliko odrešene ruke da se biju među sobom. A toliko su se u tom smislu raspalili da ni dan danas nisu prestali. Nisu prestali. Na toj građanskoj liniji. Da. Mislite li da onda Crnogorcima možda ne bi trebalo davati da im toliko bude sve stabilno? On je, kako da kažem, on je bio oficir, završio je život u 35. godini. Ja sam sada duplo, više od duplo od njega, jeli, 10 godina više nego dvostruko. Nego duplo, da. Jeste. Ali on je, kad je vojska odstupala, on je nije mogao da vodi celu porodicu. Moju majku, bio se rodio već i moj brat, a majka je bila trudna. I na rastanku, to je bilo tamo negde kod Bijelog polja, oni su se rastajali. A ona je rekla, znaš, sad bi bilo najpametnije da ti ovde nas pobiješ, pa ti onda vidi šta ćeš. A on je kazao, pa zar da ubije Matiju? Tako da smo mi tu reč razumeli da bi on mogao da ubije i svoju ženu koju je obožavao i mog mlađeg brata i sestru koja se nije bila ni rodila, ali nije ubio nikoga da mene ne bi ubio. Jer da je bilo koga ubio, ne samo u svojoj porodici, nego i van porodice, u celoj svojoj vojsci,
ubio bi mene. Tako sam razumeo tu njegovu reč. Možda je on bio ptica. Nikad se ne zna. Kasnije sledi jedna nepravda koja po mojim istraživanjima trajala 50 godina, možda kraće 40, a to je taj neki epitet četnički sin koji su uvek vadili protiv vas kad god su dolazili trenuci u kojima je trebalo priznati da je Matija bolji od drugih ili pametniji ili uspešniji, kako god je ko to video. A redak je primjer da sena oca nekoga tako prati, a da otac nije živ. I negde sam pronašao vašu izjavu da što ste vi bili uspešniji, to je vaš otac pokojni više napredovao. Od običnog komandira da ste, rekli ste jednom da sam dobio Nobelovu nagradu, on bi ispao Hitler. Jeste. Napredovao je, sve je bivao, kako sam se ja u javnosti više pojavljivao, tako je on dobio sve veće činove. Četnici, to je narodni izraz, a zvanični izraz je Jugoslovenska vojska u otadžbini. To znači regularna, jedina vojska koju je imala ta država i čija je vlada bila u Londonu, koja je bio prestonica borbe protiv fašizma. Tako da, on je bio oficir i četnik, to je ime koje su i ranije imali ovi četovođe naše iz ranijih vremena i sad je ta reč usvojena. Bila je zgodna za nekako da se skloni kako se ta vojska zove. Zvala. Tako da to liči na neku šumsku bandu. Ali jer u stvari kad vidite recimo bradu, Srbi su nosili bradu u koroti za slobodom. I kad se zarati, oni puštaju bradu. Kao što sad imate, recimo, u Srbiji, kad nekom umre sin, on pusti bradu. Ovde je umrla sloboda jednog naroda i cela njegova vojska nosi bradu dok se zemlja ne oslobodi. I ta vojska je imala na svojoj zastavi ispisano sloboda ili smrt. Trebamo li možda danas da puštamo brade? Pa, znate, dugo je bilo u mojoj mladosti, to je bilo proskribovano. U Crnoj Gori nisu ni popovi mogli da nose bradu. Ja sam često pričao o jednom svešteniku tamo u Gornjem Orači, popu Mujoviću, koji je nosio jednu mušicu brade, to je takozvana kozja brada, jedan trouglić tu ispod donje usne. Ali on je, kaže, kad god naiđu ovi iz komiteta i UDBA, on je tu svoju bradicu sklanja usta dok oni prođu. A tek onda je puštao na slobodu i oni su znali da on to radi, ali to je bio jedan usvojeni protokol kako je dozvoljeno da je on nosi. Da ima bar to malo. I to je ta mitropolija koja je sad toliko aktuelna u Crnoj Gori, koja je sva pobijena. 130 sveštenika i njihov mitropolit Dionikije. Oni su svi ubijeni. Tako da takvog primjera nema da je cela jedna mitropolija pobijena. Vi ste napustili očevo rodno selo, majka vas je poslala na školovanje, bili ste kod tetke, koji ste posle posvetili jednu divnu pesmu i negde ste rekli da kogod je učio velike škole, mora je to, da nije bilo tetaka, ne bi bilo ni intelektualaca, malte ne. Da. Došli ste u Slavonski Brod. Da li je tu, pretpostavljam da je bilo mnogo razlika da iz jednog onakvog okruženja sada dođete u Slavonski Brod i da, eto, na primjer, svi navijaju za Dinamo, a jedino vi za Crvenu zvezdu. Šta mi je još bila razlika? Drugačije su govorili, istorija je bila povijest. Kako je vaš susret s tim novim jezikom izgledao? To je veliki doživljaj u mom životu. Ja sam došao u drugi razred gimnazije u Slavonski Brod. Ja ništa nisam, doneo sam, razume se, sve petice. A nisam ništa znao od toga da uopšte postoje katolici. A recimo, fratar je predavao matematiku. Stvarno? I fratar je u mantiji, u Crnoj Gori su popovi, nisu smeli da nose mantije. Tako da, kad je on ušao u razred,
oni su kazali hvaljen Isus. On je kazao, a oni su kazali i Marija. A ja sam ćutao, ne zato što ga ne bih pozdravio, nego nisam to znao. A on je to odmah primetio. I rekao, vi ste novi. Da. Kaže, jeste vi pravoslavni? A ja sam mislio da pravoslavni znači da li si zdrav. Da li si normalan. Pa ste mu rekli da. Otprilike ono, kao u ličnoj karti što ima ono osobeni znac i nemam. Da. Znači, ništa ne strči, sve je okej. Sve kako treba. I on je rekao, hvala, sedite. Ali recimo u Crnoj Gori, u tim brdima odakle sam ja stigao, onaj deo, donji deo svedočanstva, pevanje, crtanje, fiskultura, vladanje, to imaju svi petice. To se gotovo štampa na onom formularu. Da. Razumete, kogod nema neku telesnu manu, ima pet iz fiskulture, ko ne muca iz pevanja, ko ne gađa kamenjem učitelja iz vladanja, ko ume nešto da prosta crtanje. A ovamo nije bilo. Moralo je. Nego je bilo, što kaže, zaista da pevate i zašao sam, ja ne znam kako sam znao da nacrtam onaj notni sistem. Neke note. I to uopšte niste učili. I sad ova, ona se zvala Zlata Fuchs. A ja imam peticu. Ona kaže, otpevajte ovo. A ja kao i svi loši džaci ne kažem da ne znam. Nego počinjem da pevam. I kako je to zvučalo? Ona kaže... Ona kaže, dobro, ne znate, ali kaže, ne more pevati. Nego, otkud ćete kredom? Tako to je. To je tako je. A ja i tu ne kažem da nisam to nikad u životu radio, nego počinjem ovako, pa onda, kobajagi, ja sam se sam setio da nije tako, nego se povučem, pa kao, ne, to, ovo je. Ona to vidi, kaže, ajde na mesto, jedan. Fiskultura. Ja krenuo u onu salu za... fiskulturu, pita me onaj, valjda, poslužitelj školski, gde sam krenuo? Pa na, u salu na vežbe. Pa gde ti šorci? Gde su ti patike? Majica na bretele. Gde ti oprema majice? Nisam to imao, imao sam samo jedno i na sebi. Jedan fiskultura. Znači... Pa crtanje je bilo bar tu dvojka ili... Znači, sat, prvi sat, oni su tad zvali, prvi sat Hrvatske. Ja pitam jednog školskog druga koji sedi pored mene, koji se zove Antun Bauk. Rekao, šta je to? On kaže, to je ovaj jezik koji govorim. Ja kažem, pa valjda srpski govorim. Ne. Hrvatski. Kaže, pa rekao, je li to isti ovaj jezik? Jeste. Nema problema. I što kaže, oni su ga i već tada zvali Hrvatski. A predavao mi je Hrvatski koji se zvao jedan Antun Milinković. I on, dok on govori nešto, predaje nešto, ja gledam u svoju knjigu. A on mi tako udari čvrgu i kaže... Crnogorac, kontrolišeš da li znam? Ja rekao, profesore, ja kontrolišem da li ima u knjizi to što govorite, ako nema da zapiše. Ne, ne, kad znam ja vas, vi ne možete bez kontrole. I ja sam tad prvi put video da smo mi tamo, Srbi, pravoslavni, doživljavani kao vlast, kao sila, koja je njih pokorila. I ja sam tu u razredu proglašen da sam ja najjači, fizički. A jeste bili, niste? A mogu da zamislim kako sam ja izgledao. U stvari, tu je bilo jedno veliko za mene otkriće i iskustvo. I ja sam nekako kasnije mnoge stvari razumeo bolje nego da tamo nisam
bio, a i uvek se uzbudim kad idem autoputem, svratio bih u Slavonski Brod da i raspitivao bih se o tim ljudima. Na gimnaziji je bila jedna bronzana ploča, tu se rodio u Slavonskom Brodu Branko Radičević. I to je bio moj najbliži u Slavonskom Brodu. Niste dugo ostali tamo, kasnije ste se obreli u Valjevu i Valjevo je izuzetno značajan grad za vas. Tu ste se sreli sa poezijom, tu ste sreli Veru Pavladoljsku, dve vaše najveće ljubavi u životu. Kako je poezija uticala na vas? Kako ste došli do nje? Negde sam video da ste zapravo sluga maternjeg jezika, tako ste sebe nazvali. I da li ste kroz to istraživanje sreli poeziju? Pa Valjevo je rodno mesto moje poezije. Ja sam tu proveo najlepše godine svoga života. Došao sam u peti raz gimnazija. Valjevo je nekako skrajnuto, kao i sada. To je jedan zaliv gde se rasvetao naš jezik. Ali pošto su se tu doselili ljudi iz Hercegovine i iz Crne Gore, te dužine su takve da niko nije primetio da ja nisam odatle. A imao sam i te najbliže rođake, kao što je bio Ljuba Nenadović ili Prota Matija ili Desanka Maksimović ili tako. Ceo taj grad je nekako bio po strani i pruga je išla do zadnje stanice do Valjeva. Tako da su mnogi ti božjaci i prosjaci i jurodivci sedali u voz, pa kad nemaju kud dalje, siđu u Valjevo. Tako da je Valjevo bilo krcato najživopisnijih tipova, ali s druge strane, u blizini Valjeva su dva manastira i dva novoprosejana sveca naše crkve, to su Vladika Nikola i Justin Popović. I ja sam stajao bos na ćošku u Valjevu, pazarni dan, petak. To je bogatstvo bilo. Svega i svačega. Ceo grad je pijaca, ide stoka, janjci, koze, fijakeri, kola, žito, lubenice, grožđe, bundeve, svinje, ciče, idu kao na Brojgelovoj slici, Šagalovoj. A u jednom fijakrgu stoji dve monahinje i jedan sa dugom bradom monah. I meni neko kaže, e, to je najpametniji Srbin. Justin Popović, on ide u SUP. Svake nedelje mora da se prijavi. A one monahinje čekaju ispred SUP-a, ne idu dok ga ne puste. Da. Ali on je bio isteran posle rata sa Bogoslovskog fakulteta. Bio manastir Čeje praktično... Ali time su mu napravili veliku uslugu, tako da je on mogao tu u tom manastiru da radi ono što je njega i proslavilo, da ispiše žitija svetih, da prevede, protumači tolike stvari i da u stvari Valjevo nekako sa ta dva svoja manastira budu neki novi duhovni centri kako se pomerali ti centri i te svetinje od Hilandara do Valjeva. Tako da je ta sada eparhija došla u žižu našeg duhovnog života. Vaš je kasni život spojiti sa njim uz još neke značajne naše vladike. Mada kad ste ih sreli nisu bili vladike. To sam hteo da kasnije pričam. Ovde sam hteo da napomenem, u Valjevu ste dobili prvu nagradu za pismeni zadatak Moj grad u revoluciji, ako se ne vjerujem da je bila tema. I dobili ste neku novčanu nagradu, 15.000 dinara, od koje ste, ako se ne vjerujem, kupili svoj prvi karirani sako. Tako je. Sad mi zanima zašto... Ali to nije ovaj. Nije taj. Kako je izgledalo to primanje nagrade? To je predstavnik države došao do onog kovertu s novcem. Kakve su bile reakcije direktora vaših drugova?
Dakle, bio je konkurs u celoj Srbiji za sve gimnazije, moj kraj u revoluciji. Ja sam napisao jednu pesmu. Ja nisam ni znao da je profesorka srpskog jezika, mislim da se zvala Desa Baskijević, da je ona to poslala na taj konkurs. Ali bio je čas hemije i došao je jedan... Poslušajte da kaže, idemo svi u svečanu salu. Mi smo se radovali samo što gubimo čas. I odosmo u tu salu, a tu se pojavljuje jedan čovjek iz Beograda i naš direktor, koji se zvao Jova Kovačević, on drhti i kaže kako je Valjevo doživjelo veliku čast da između svih gradova u Srbiji, đak njene gimnazije, dobije prvu nagradu na tom konkursu i novčani iznos od 15.000 dinara i onda je još izgovorio moje ime, koje dotle nije bilo poznato u toj celoj školi. Ja sam bio iza nekog visokog, iza leđa njegove, kad sam to čuo. Nisu mi to ranije ni rekli. Ali kad su me gore izvukli i kad je tu već nastalo oduševljenje mojih drugara, on mi je dao i taj koverat, a jedan moj drug koji se zvao Gudanja, on je iz one publike viknuo: prebroj lovu. Je bilo tačno? I... Ja sam ipak verovao na reč ovom izaslaniku iz Beograda i onda sam otišao sa svojom tetkom. A već kad sam došao do kuće, to se i čulo u gradu za tu senzaciju. I mi smo otišli u trgovinu. Ja sam kupio svoj prvi karirani sako, pantalone, košulju, cipele. I tetka je rekla da kupimo mi i tetku jednu košulju. Kaže, bit će mu milo. Pa ste mu kupili. Tako je bilo. I ja sam, malo pre ste spomenuli tetke. A ja da kažem, kako bi bilo red da se neki pedagoški, neki savjet, neki prosvetni ured zove tetka, zato što, samo da pomenem, da je Nikola Tesla bio kod svoje tetke, da je Ivo Andrić bio kod svoje tetke, da je patrijarh Pavle odgajan od svoje tetke, pa da nema niko više. Tetke bi zasluživale neku tetkosloviju. Možda bi mogli da šaljemo tetke tamo da uče kako da budu prave tetke velikim genijima. Nakon te nagrade, tu sam još nešto da vas pitam, zašto baš karirani sako i kad ste dodali kapu? I zbog čega ste odabrali taj styling za narednih nekoliko decenija? Ne znam, ja sam nosio, što kaže, uvek te karirane sakoje. Mora da sam negde to video. Ne znam odakle bi to došlo. A pošto se u to vreme takozvano jednopartijsko i jednoumno, stalno su se nosili kačketi. A ja sad nosim ovu Sherlock Holmes kapu, koja ima ta dva oboda. I to je otprilike bio znak višepartijskog sistema. Nije više samo jedan. Ali jedan moj drug, koji me nije dugo video, on me u Knez Mihajlova ulici video s leđa. I onda je meni kazao, mislio sam, Mate je poludeo i nosi onaj kačket naopako. Ko reperi. A kaže, a kad sam video da ima ispreda, toliko sam se obradovao. Spomenuli smo vašu suprugu. Ta poema je postala legendarna iz više razloga. Ne samo što je jedna od najlepših ljubavnih poema ikada u srpskoj književnosti, nego što je i to faktički prva vaša knjiga
odštampana 1962. godine, ako se ne varam. Gospodin Ras je to objavio, što je bila velika čast i privilegija u to vrijeme. Zanimalo me, da li jedna žena može pesniku da bude muza ceo život? Ja sam bio maturant, a ona je bila mlađa od mene 2 godine. I ja sam kao maturant napisao tu pesmu i možda je to bio prvi slučaj da neko upotrebi pravo ime jedne devojke u svojoj ljubavnoj pesmi. Da li si direktno obrat? I sad, ja ne znam da se ona nije zvala Vera Pavladoljska, nego malo prozaičnije, da li bi te pesme bilo. I čija je to zasluga tog prezimena ili njena, ili poezije, ili zvukova i sazvučja. Ali ja sam to objavio za njenog života. I ona je tu pesmu videla svojim očima. Tako da mi je, kad je ona otišla i promenila svetom, Stevan Rajičković, moj drug, veliki pesnik, kazao, znaš, mnogo je važno što si to napisao za njenog života. Jer sasvim nešto drugo da si to pisao posle smrti. Važno je da je ona, važno je da je to ona videla. I onda, nisam ja, razume se, slutio odakle će, gde ću krenuti, dokle će me ona dovesti. Ali kad sam to objavio u Studentskom listu u Vidici, sreo me Radomir Stević Ras na ulici i rekao da će on to da objavi kao knjigu. Ja sam mislio kakva bi to mogla biti knjiga, mislio sam to će biti neka plaketa sa 2-3 lista. Ali on me jednog dana pozvao u Požarevačku ulicu, tamo u svoj atelje i pokazao mi jednu bibliofilsku knjigu izdanje u 50 primjeraka sa grafikama u više boja, sa kutijom. To je koštalo 50.000 i brzo je to razgrabljeno zato što već tada nije bilo ni privatnih izdanja, ni takvih pogotovo, tako da su svi ovi Gutenberzi i razni bibliofili to kupili. I tako je ona postala prva moja ljubav, prva moja knjiga, prva tačka u mojoj bibliografiji, majka moje dece, a sve je to možda najzaslužnija poezija koja je pametnija i dublja od pesnika. Ja volim uvijek da se pripremim za intervju i onda sam dobio neke pouzdane informacije iz vašeg doma. Da je volela da vas zadirkuje, da ste samo ukrali njeno ime i ko zna kome ste u stvari napisali pesmu? Pa malo pre sam to hteo da kažem. Ona gleda svoje ime i čita tu pesmu. I mene pita na koga si mislio? A ona je radila u univerzitetskoj biblioteci, a onda je 2-3 strofe iz te poeme komponovao Arsen Dedić. Arsen je bio tada na vrhuncu svoje slave i onda su mislili da je on tu pesmu napisao. Pa su je tamo pitali, a dobro, kako onaj Crnogorac reaguje što mu Arsen ženu opevava? Pa dobro, vama je to bilo drago po postavljanju. Dobar je posao Arsen uradio. Da. Možemo da kažemo da je 62. godina prelomna tačka u vašoj karijeri, pesničkoj, jer osim što je izašla knjiga, novosti objavljuju veliki tekst o vama. Vi ubrzo dolazite u Beograd i postajete punopravni član tog pesničkog društva, koje verovatno nikada nije bilo jače nego tih godina kada ste stigli u ovaj grad. Poezija je bio veliki azil slobode. Tako da su pesnici tada bili nekakve, kao u najslavnija vremena, važni. Velike zvezde, može se reći. I ja sam, pa drugih, tako reći, za nas nije bilo. Tako da sam se ja brzo sreo sa svima njima.
I nekako se tako desilo. Kako sam kojeg upoznao i kako sam ga prvi put video, tako smo ostali prijatelji celog života. Pa mislite da je do vas ili do njih? Pa ne znam šta je bilo, ali nekako je to bila neko bratstvo i neka prirodna pripadnost. Mislite li da je uopšte moguće u današnje vreme da mlad pesnik postane poznat i da još može i da živi od svoje poezije pristojno ili dovoljno? Da li je to uopšte danas moguće? Da li neko ko danas piše i ima 17-18 godina ima čemu da se nada? Ne, to je jedan veliki problem i nažalost često mislim na te mlade pesnike. Jer ja sam došao iz Valjeva sa jednim papirom, sa tom pesmom. I to je bila sva moja imovina i sva moja nada. Znate, ono što je neki pesnik rekao, ne nadaj se i ne očajavaj. Tako da sada vidim da, recimo, mladi pesnici objave po nekoliko knjiga koje svi hvale, ali oni zato ne dobijaju ni dinara, a kamoli da dobijaju stanove, kao što smo mi, i osnivaju porodice. Malo ko za njih zna. Tako da, ne znam kako je. Komunizam koji sada znamo sigurno nije baš savršeni sistem u nekoj državi, više vodi računa o kulturi i daje više umetnicima nego što su to kasnije radila demokratska društva, a opet, s druge strane, veliki pritisak pod kojim ste bili, praćenje od strane državne bezbednosti, pritisci, čega danas, dobro, danas ima, ali u principu u demokratskim zemljama nema. Nekako je umetnost, poezija, izborili neko pravo na autonomiju i nekako su te linijske milicionere bili isključili iz njihove nadležnosti da bi oni o tome prosuđivali. Tako da je na neki način ta autonomija učinila da su stvorena vrlo važna, velika dela, a važna je bila i ta lozinka da nisi dobar pisac ako ne umeš da nadmudriš cenzora. Ako su te uhvatili, ti si kriv. Trebao si da budeš malo veštiji i pametniji. Da li je istina da je Mihis govorio, molim dežurnog prisluškivača da me prenese od reči do reči, kad ima nešto da kaže? Pa ja sam prvi put čuo za Mihisa u Valjevu od pesnika Petra Pajića. A čuo sam da je on, a u to vreme je to bila velika jeres, ima sobu punu ikona. To da neko ima ikonu u sobi, to je već, što kaže, znak gde on pripada i ko je on i na kojoj strani. Pa i njega kada sam upoznao, nismo se više razdvajali. A on je već čuo nešto za mene, pa je onda meni, kako me sreo, kaže, ajde reci odmah nešto duhovito. A ja sam rekao, prvi maj je prvi april proletarijata. To je bilo u klubu književnika. A posle smo, razume se, drugoli. Dramatizovali Gorski vijenac, on je dramatizovao moju knjigu Međavuka Manitova, pisali tako do kraja života. On je bio potpredsednik, a ja predsednik Udruženja književnika Srbije. I ja sam njemu... 98. do 92. Ja sam njemu govorio, dobro Mihize, ajde reci pošteno, je li ima neki potpredsednik koji ne bi želeo da bude predsednik? I nemoj da mi rovariš iza leđa i da mi tamo praviš na kitri, reci oću. A on je bio i čedan i bistar. A on je... Ljudi, da li vi čujete šta on govori? Pa, vi ste kod izbora rekli da ste im obećali da ćete biti najgori predsednik u istoriji, a da su oni rekli želimo najgori. Hoćemo najgori. Hoćemo najgori. Jeste, ali brzo. Napravićemo kratku pauzu zbog reklama. Ja se sad izvinjam zbog te pauze, ali to su neke stroga pravila koje mi imamo u ovom poslu. Pa ćemo da nastavimo razgovor onda nakon reklama. Ostanite sa nama, zabavlja vas Ana Štajdohar, prati je bend Ana Štajdohar.
Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor. A Ivo Andrić, koji je očigledno mislio da je meni dao neki kompliment time što je to kazao, pa je rekao, a ko njega ne čita? Šta mislite, šta je to u srpskom narodu što tako otežava put slobodnim ljudima? A... Evo, već sam odgovorio. Dobro. Stane Dolanc. Ova publika ovde zna. E, ali Brana Petrović je govorio, ma meni ne može niko ništa. Dolanc je meni tetka. Je li istina da vas je majka pitala za Duška Radovića kako je moguće da tako pametan i pošten čovjek navija za Partizan? Da. Ja navijam za Partizan, ali sam objektivan. Da li je možda vaša ćerka Olja povukla nešto od tog talenta? Ne smijem da je ureknem, znači. Pred reklame pričali smo o Mihizu, ali vaš dolazak u Beograd, koji je bio veoma zapažen u književnim krugovima, prosto omogućio vam je da sretnete i Ivo Andrića, i Mihiza, i Duška Radovića, i mnoga druga imena koja su izuzetno Miću Popovića, i da se družite sa njima i da provodite vreme. Koji od tih susreta je vama u tom trenutku možda bio najznačajniji? Da li je to bio susret s Ivom Andrićem ili sa nekim drugim? Pretpostavljam da tih godina doći u situaciju da se porazgovara s Ivom Andrićem bila velika stvar za svakog mladog pesnika. Znate kako, pošto su sad ti ljudi svi na onom svetu, ja verujem da sad već deca u školi greše u kom veku je živeo Ivo Andrić ili Desanka Maksimović ili Miloš Crnjanski. Jer oni su stvarno prešli u večnost. A o nekakvom značaju tih susreta ja nisam imao svest tada kada se to događalo. To je postajalo naknadno važno. Recimo, ja sam objavio svoju prvu knjigu, a onda je Prosveta prikazivala na Kolarskom univerzitetu svoju produkciju za tu godinu. To je bilo 62. godine. A te godine Ivo Andrić objavio u Prosveti svoju knjigu Lica. I onda su te knjige predstavljene na Kolarcu i svi učesnici su došli u neku kancelariju, a poslednji je došao Ivo Andrić i on je poznavao sve učesnike i kako je mene video, jedinog nije znao, on je rekao, vi ste taj i taj, čitam ja vas. I seo je tu blizu. Ali odmah posle njega ušao je Rodoljub Čolaković, koji je isto tako sve poznavao osim mene i on je istim rečima se meni obratio, vi ste taj i taj, čitam ja vas. A Ivo Andrić, koji je očigledno mislio da je meni dao neki kompliment time što je to kazao, čuvši šta ovaj kaže, pa je to ispala neka najbednija fraza, onda je on, meni se učinilo da se malo i zacrvenilo. Pa je rekao, a ko njega ne čita? Izdvojio sam ovde jednu fotografiju. Mislim da je možda bolje da vi diktirate imena. Verovatno, ne znam da li postoji značajnija fotografija. Više značajnih ljudi na jednoj fotografiji nego ovde. Tuško Radović, Mihiz, gospodin Pavić, Desanka. Hoćete vi da nastavite? Enoga tamo i gospodin Kovačević. Jeste, enoga Dušan, enoga Selenić.
enoga Rajičković, enoga Mihić, enoga Miodrag Bulatović. Da. I što kažete, ja mislim da je to bio neki Desankin rođendan. Da je to bilo u Narodnom pozorištu, da je to bilo nešto tim povodom. Da. Ja sam u Valjevu, bili su za one oktobarske susrete pisaca, Desankin neki dani, slovenski pesnici Desankin. Ja sam rekao kako će ona u tom gradu da ima ulicu koja neće menjati ime i spomenik koji neće niko rušiti. A Dušan Mihajlović, koji je bio tada predsednik opštine Valjevo, s kojim ja nisam imao nikakve veze tada, on je došao tamo iza poslanice i rekao meni što bi mi čekali da ona umre, što joj mi ne bi odmah podigli spomenik. Ja sam rekao da se mi čujemo ujutru, pošto je to bila jedna nova i eretična ideja. Da. Ja sam ujutru rekao što da ne, jer ona je imala već 90 godina i prividno živa. Noćas je živa, a ujutru nije. Ali bila je neka konjuktura da bi tad moglo to da se dobije, da ne stane u red. Da. Ako preminete, onda se odmah sete kome sve nisu podignuti spomenici, pa će kad svima njima doći na red i on. Ja sam imao ideju, isto bio je naš veliki vajar i divan čovek, Aleksandar Zarin. Ja sam odmah imao ideju da to uradi Aleksandar Zarin, koji je napravio ovaj spomenik Branku Radičeviću, recimo, na Kalemegdanu, onaj divni spomenik u onom kamenu. I inače, najuspelije spomenike pesnicima. A napravio i biste svih koji smo mu bili prijatelji. Da. Skender Kulenović, Steva Rajičković, Mihić, Duško Radović, sve su te biste tu. I njega smo mi tamo izdvojili i izabrali da napravi taj spomenik koji je sada centar Valjeva, oko koga se sve to vrti. Ali već tada su počela gunđanja i već je tada Desanki neko pisao neka koju je ona poznavala, neka žena, kako to da njoj živo i dižu spomenike, a ta žena nema od čega da živi. I kad smo išli u Valjevo, Desanka meni kaže, znaš, ako ta žena bude u sali, ja ću da ti nju pokažem, a ti nađi nekoga krupnoga čoveka da sedne ispred nje, jer ja ne mogu da izdržim njen pogled. I nastala je, što kaže, bila oko toga isto nekako već po tradiciji naša priča, ali je taj spomenik jedan od stubova oko koga je sadenuto sada Valjevo i gde god ko dođe. Obistinilo se ono što se reče. Obistinilo se. Ono nekako otvara... Otvara mi temu tog našeg društva i uopšte cene koju bilo koliko želi da bude slobodan mora da plati u ovoj zemlji od uvek, čini mi se. To nije novi izum. A ko izbegne da plati, izbeguje sve. Šta mislite, šta je to u srpskom narodu što tako otežava put slobodnim ljudima? Evo već sam odgovorio. Da, dobro. Idemo dalje. Neću insistirati. Spomenuli smo sve vaše prijatelje. Ono što se svuda provlači u tekstovima, to je koliko ste bili zabavno društvo i duhovito i sedelo se po kafanama i ljudi su volili da dođu da sedno samo da slušaju šta ćete pričati. Iz ove perspektive i iz ovog vremena u kome danas živimo, to deluje prosto nemoguće. Ali zaista kada čovjek nađe te neke anegdote, bilo je tu mnogo toga smešnog. Vi ste se najbolje provodili, ako smijem tako da kažem, sa gospodinom Rajičkovićem i Duškom Radovićem. Čini mi se da je tu bilo nekako najviše duhovitosti. Da li biste vi opisali neku situaciju, meni lično najzanimljivija, kad ste mu kupili cipele, gospodinu Rajičkoviću i Duško Radović? Znači, Stevan Rajičković je bio jedan autentičan, pravi čovek koji je živeo svoj život. I znao je on šta je njegov život, a šta nije. I stalno je govorio on kako već nema onih rupičastih cipela
koje su postojale pre rata za leto. Ne sandale, nego rupičaste cipele. Ali se sad one ne pojavljuju. I on sanja o tim rupičastim cipelama. I ja sam se našao sa Duškom Radovićem u Frankfurtu. I u jednom izlogu cipela stoje neke božanstvene, skupe, rupičaste cipele, ne znam koje marke. A Duško Radović kaže, ajde da kupimo Stevi ove cipele, da platimo neko nebrojeno blago. Kaže, ali broj manje. A, ja sam pitao, recimo, Miodraga Bulatovića, ko je najduhovitiji, Miodrag mene pita, ko je najduhovitiji od svih? Ja kažem, Duško Radović. A on kaže, da, ali mora dugo da se čeka. I zaista taj nije izgovarao dok nije ispekao. A jedan koji je bio ovako redak, autentičan, mali jedan vulkan koji je proradio u našoj pojedi, to je bio Brana Petrović. E sad je teško u ovom novom svetu objasniti, recimo, ko je bio Stane Dolanc. Pa ova publika ovde zna. E, ali Brana Petrović je govorio, ma meni ne može niko ništa. Dolanc je meni tetka. Oštra izjava za ono vreme, ja bih rekao. To je moja tetka, ko bi mene smeo da... Je li istina da vas je majka pitala za Duška Radovića kako je moguće da tako pametan i pošten čovjek navija za Partizan? Jeste, jeste. Jeste. Kako je tu to? Kako je moguće, kaže, da onako pošten i pametan čovjek navija? I ja sam to Dušku preneo. Šta je rekla moja majka? A on kaže, da... Ja navijam se Partizan, ali sam objektivan. Što svi znamo da je nemoguće. Htio sam da vas pitam nešto o Srpskoj akademiji nauka i umetnosti. Nažalost, prosečan Srbin, tu ubrajam i sebe, uopšte ne zna i teško može da sazna šta je to akademija, čemu ona služi, kakav je i koliki njen značaj za jedan narod i jednu državu. Pa sam mislio da je možda sada dobar trenutak. Ne znam ko bi to mogao bolje da objasni nego vi. Pa ja sam radio u listu Čik. Da. To je bio početak ovih sadašnjih... Tabloida. Tada su se zvali Šund listovi. Ali, recimo, u to vreme izlazio jedan časopis koji se zvao Enciklopedija moderna. A ja mislim da je bila jača redakcija Čika nego te enciklopedije. Jer su se tu našli razni ljudi koji nisu mogli da se potpisuju svojim imenom, kao recimo ja. Kao ili... Janez Pačuka, to jest vi. Ili Duško Radović, koji je malo isterivan, što s televizije, što iz studija B, što iz ovog, što iz onog. A svi su radili pod svojim ili pod tuđim imenima. I profesionalno izmišljali ovako i onako rubrike. Jedna od tih je bila Pisma čitalaca. Sad mi je baš lepa prilika da spomenem Gordana Mihića, koji je bio genije za izmišljanje tih pisama. On je, recimo, pisao pismo kao uredništvu. Ceo dan se mučim, evo, ne znam... kako da izađem na kraj sa tim pitanjem i muhom, da li ima belih muva? I onda se javljaju se ljudi da razjasne to pitanje. Ja sam bio jedan od tih koji je ta pisma izmišljao. Jedno je bilo o tim kako penzionerima treba zabraniti da se voze gradskim saobraćajem. I kud oni idu, u trgovinu, u biznis, ta oni ma da rade i da smetaju drugima, nego nek sede kući. I to se napravila, bila velika... A to je Đoko Vještica posebno posvetio pažnje tom pitanju. On je nagazio bio, iako je znao o čemu se radi. Je li istina da dok ste bili u Čiku... Tad sam izabran u Akademiju nauka. Kao dopisni član. Kao član redakcije Čika. Tabloida. I mi smo imali... one
kartice za vožnju. Za gradski prevoz. I ja sam to otkazao jer sam dobio knjižicu Srpske akademije takođe za besplatnu vožnju. A verovatno su to dali akademiji zato što se malo ko vozio u gradskom saobraćaju od tadašnjih akademika, a ja sam jednom u autobusu od kontroloru pokazao tu knjižicu, on je to gledao i rekao, ovo nikad nisam video u životu svom. Ali si pustio. Sve vrijeme spomenuo sam početku razgovora i tada kada ste trebali da budete primljeni u akademiju, poteglo se pitanje četnički sin i vaša nepodobnost politička. Napisao je, evo sad, kad ste već tu i kad smo, ko zna, jeli, kad se ponovo rodim. Pa slavit ćemo mi 90. vaš rođendan ovde u studiju, ne brinite. Znači... ne brinite. Pa onda stoti. A i da ga spomenem. Znači, Nikola Ljubičić je onda poslao tamo akademiju da kaže da to ne može da bude, da mene primaju u akademiju i tako dalje. I ja sam bio napisao pismo da ako Ljubičić odlučuje o tome ko će biti akademik, da ja odustajem od te kandidature, nego kad bude akademija sama to odlučivala, onda neka me kandiduju. I ja sam to pismo poneo i krenuo u akademiju da to dam preskupštini. I sreo sam Miću Popovića u hodniku. Pokazao to Mići, Mića me molio, kaže, pa nisi ti sebe kandidovao, to nije tvoja stvar, ti nemaš ništa sa tim, mi ćemo to da, koji smo to i predložili, i hteli. I tako sam ja, što kaže, to pismo vratio u džep i, što kaže, akademija, ma koliko da je bila pod pritiskom i ma koliko da su hteli često da u tu akademiju stave ljude iz političkog života, neki su čak i zasluživali. Ali su se ljudi bojali, ako tamo uđe, oni će odmah postati časnici, odmah će oni da preuzmu. Akademija je ono što ljudi misle da je akademija. Tako kad je izabran Nikola Tesla, recimo, on je napisao da je još u detinjstvu čuo za tu najvažniju srpsku instituciju i nije nikad sanjao da će on biti njen član, ali ako do sad nije zaslužio, on će se od sad truditi da to zasluži. Tako da... Ona je osnovana da bi brinula pre svega o srpskom jeziku. Da izdaje rečnik srpskog jezika i da se bavi o tome, pa to je bilo nešto najvažnije, ali bavila se i drugim poslovima, ali se održala do današnjeg dana. Da li je ona intelektualni kompas srpskog naroda na neki način ili treba da bude? Pa, u svakom slučaju, ono što narod u njoj vidi i što misli da jeste, to ona jeste i kad nije. Dobro. Prije nego što dođemo do crkve i današnjih vremena, htio sam da vas pitam još jednu stvar. Kao što ste imali privilegiju da se družite sa svim tim divnim ljudima, imali ste i tu nezgodnu situaciju da u jednoj deceniji ih ispratite na onaj svet 20-30 nevjerojatnih ljudi, intelektualaca, glumaca, umetnika. Većini ste vi i govorili na sahrani. Kako vam je to palo na srce, ako mogu tako da vas pitam? Pa ove strašne godine, strašne decenije, one su odnele desetine i desetine koje je nemoguće pobrojati. Kad ih brojite i sutra ćete čuti da vam neko kaže što niste spomenuli toga, jer on je umro dok ste vi pobrojali. Tako da je to nemoguće iscrpsti taj spisak, ali to se sve računaju u neke prirodne smrti, a nisu bile. Ljudi su prosto pucali iznutra. Igrali su kao da je sve u redu,
ali su padali kao snopi. Tako da, recimo, u književnom odelenju Srpske akademije, ja sam ih gledao preko puta kako padaju redom jedan za drugim. Borislav Pekić, Danilo Kiš, Slobodan Selenić, Ivan Lalić, Petar Žažić. Tako da, kad su umirali ovi stari Mihajlo Lalić ili Erich Hoš ili kasnije ovi Desanka ili Isaković ili Ćosić, to je nekako bilo normalno. Ali ovi su ljudi bili u najboljim godinama, u punoj snazi. Recimo, jedan Selenić, recimo, on je otišao u Solun, vozio auto, a kad se vratio, lekar mu rekao, ajde brzo, sedni, srušit će se. Za dva dana je sve to bilo gotovo. A sad sam ga namjerno spomenuo, zato što je on jedan nepravedno zapostavljen čovjek. Koliko ima takvih ljudi u našem kulturnom životu? Ima ih mnogo. Šta bismo mogli da uradimo, da promenimo to? Pa nekako da... Evo sada je, recimo, velika izložba u Akademiji 150 godina od rođenja Slobodana Jovanovića. On je bio predsednik Srpske akademije, on je bio rektor Beogradskog univerziteta, on je bio profesor Pravnog fakulteta, on je od naših najpozvanijih autoriteta nazvan srpskim Volterom, najznačajnijoj ličnosti celokupne srpske kulture, neko ko od svih naših intelektualaca najviše zaslužuje da se zove građaninom sveta, neko ko je zvan savest srpskog naroda. On je bio suđen kao saradnik okupatora, izdajnik. I, mada je život, rat proveo u Londonu, koji je centar borbe protiv fašizma i okupatora, tužilac je rekao da je to samo paradoksalno na prvi pogled. A onda kada takvi ljudi nestaju, onda se obezglavljuje čitav jedan narod. I nije čudo da je neka majka, gledajući kako najbolji ljudi nestaju preko noći, kako ona kaže svom sinu, samo ti meni budi niko i ništa. To je jedini način da... Jesmo li došli možda u situaciju u kojoj je previše tih koji su niko i ništa? Pa... To da bi svako mogao biti sve, samo mu treba dati šansu, to je neka vladajuća logika. A u stvari da zlo ide na dar i da ima vrlo prefinjen ukus, to je jedna od najdubljih vera našeg naroda. Tako da kad vidite lepo dete, oni kažu, ušto si grdan. Da, da ga ne uriku. Kad nekog voliš, ušto te mrzim. Ako ima onako nekoga jedinca kao anđela, nosi mu onaj džemper naopako od uroka. A ako je zao, ružan i nikakav, ne boj mu se ništa, taj će da daleko dotera. Daleko dobro, da. Htio sam da spomenem crkvu. Vi ste veoma rano počeli da se družite, ako mogu tako da kažem, sa studentima teologije, potonjim vladikom Amfilohijem i Atanasijem i još nekima. Koliko je ulazak vere u vaš život zvanično, ako mogu tako da kažem, jer očigledno je da je vera postojala u vašem životu od samog rođenja, promijenila igru, ako mogu tako da se izrazim, i u spoljnom svetu prema vama i u vama samima? Pa znate kako, mi smo, ja sam i svi moji, mi smo prosto poštovali taj čin. Jer je to varvarstvo koje je nastalo kod nas, da neko ko ne zna ništa, on zna da nema Boga. I zna ono što niko ne zna. U to je sigurno. A sve drugo, kad kažeš koliko je 9 puta 8, on kaže, gde nađe, to je najteže. Osam puta sedam. Oko Boga zna.
Tako da, što se tiče naše crkve, svako ko je nosio mantiju, on bi slobodno mogao da se nazove mučenikom. Jer on je birao najprokaženiji posao u jednoj podivljenoj zemlji. Moja čerka Ljudmila, ona je završila muzičku akademiju, pa imala jednu drugaricu koja je kod nje dolazila da uči. I onda ta drugarica, videvši u našem stanu kandilo ikonu, ona je rekla mojoj ćerki ovih godina, kaže, znaš, nešto ću da ti priznam što niko ne zna. Šta? Moj otac je sveštenik. Tolike godine nije smelo. To je u sred Beograda. Da. Znači, dobro, u tom smislu sad nije tako. Da. Ali su oni prošli jednu... Decenijama je bilo tako. Tako kad onaj ko se odlučio za taj put, kao što je recimo sadašnji mitropolit Amfilohije, on je bio jedini čovek, jedini mladić. Njegovu oca su proklinjali što ga je poslao u bogosloviju. Jer da je otišao u školu unutrašnjih poslova u Kamenici, on bi bio ministar upravnih zatvora u Zabeli. A to je mnogo veća titula nego da bude sad još i vladika. I taj... Da ne pričam sad tu dugu priču, on je otišao, nije otac ni znao gde je. On je otišao u Svetu Goru, pa je otišao u Pariz i tako dalje. Ja sam ga video, nije bio služio vojsku. Tako da nije smeo ni da se vrati. I on je... Išao sam Jelisejskim poljima sa njim. A jedna devojka je prišla da ga poljubi u ruku. A ovdje ga gonila milica. A ona nije znala ni ko je on, ni koja je to crkva, ni šta je on. Ali je poljubila taj čin. Tu mantiju, taj krst, taj koji je on nosio umjesto mnogih, umjesto svih. I primao na sebe sve te udarce i sve te... I sve te modrice. Napisali ste stih za njega, svaki kamen njemu, Isusu jedan manje. Jeste, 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 jeste. I sad je on opet tamo u Crnoj Gori izložen. Pa i vi sa njim. Kamenovanju. Družite se i danas. Dobro, to je. Primate kamenje obojica. Imam nešto da vas pitam o Crnoj Gori, ali pre toga sam htio da vas pitam koliko je bilo teško, s obzirom na sve te okolnosti, da se ne pojavite na proslavi 800 godina autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve? Pa, ne znam zašto je to crkva iznela u javnost. To je moglo da ostane među nama. To je trebalo da ostane među vama. Da, ali ja to nisam ja to izneo. To je neko imao neki razlog da to postane opšte poznato. Onda ni ne morate da mi odgovorite na pitanje. Već sam odgovorio. Već ste odgovorili, kao i malo. Da. Što se tiče Crne Gore, vaše ime se našlo na spisku ljudi kojima je zabranjen ulaz. Ako se vratimo u neke ranije godine i povežemo vas i Njegoša, njegov značaj, vaše učenje, vaše priče o njemu i pisanje o njemu i poštovanje koje imate prema njemu i nagradu koju ste dobili, Njegoševu nagradu u Crnoj Gori, kako je moguće da posle samo 20-ak godina sada postanete neko ko je persona non grata u rodnom kraju svoga oca i u zemlji iz koje potiče na neki način? Pa ja ne vidim da se oni tome čude. To je njima sasvim normalno. Ja se čudim. Njima je normalno. Ja se čudim. Njima je normalno da govore kome je dozvoljeno, kome nije dozvoljeno. Zašto nije necivilizacijski? Ali ono kako oni, šta oni rade u poslednjih decenija, u stvari su učinili, kad ja već sebi nisam zabranio, onda su mi oni pomogli pa su zabranili meni. Znate zašto mi je to interesantno? Ovo moram da vas pitam da li je istina. Našao sam neke podatke u nekim novinama i život me naučio da sve što nađem u novinama, sagovornika pitam da li je istina. Da li je istina da vam je tada Milo Đukanović uručio Njegoševu nagradu? Jeste. Ja ću ovde sada da pročitam deo iz njegovog govora, vi ćete reći da li je to istina ili nije. Crne Gore nema bez slobode.
Bećkovićevo pesničko delo, estetski mereno i izmereno, uvrstilo se u svevremene spomenike takvoj slobodnoj Crnoj Gori. Da li on to rekao kada vam je uručivo nagradu? Na moje uši. Na vaše uši. Na vaše uši i njegovo srce i da onda menjamo temu. Ja sam, prvo je govorio on, ja sam onda govorio, pa sam kazao da Crna Gora svoju sreću ne može da pravi na nesreći srpskog naroda. Da. I pošto je tu bio ceo taj establishment crnogorski, cijela ta vlast, oni su bili konsternirani, nisu znali šta da rade, a gospodin Đukanović je ispružio prema njima svoje dugačke ruke i oni su svi frenetično aplaudirali. Jeste. Da. Dobro, to dosta govori o svemu tome. Za mene jedno nevratno iskustvo sam doživeo prošle godine u decembru, a to je vaše pesničko veče u Zvezdara teatru. Bio sam pozvan nekoliko puta, ali taj datum vrlo nezgodan za nekoga ko se bavi ovim poslom kojim se bavim ja. Prošle godine sam sticajem okolnosti postao baš slobodan što se mog posla tiče neposredno pred to vaše pesničko veče. I u danu u kome sam bio verovatno najpovređeniji ikada u svojoj karijeri, došao sam da vas slušam i izlečili ste me za tih sati 15, sati 20 minuta. Ono što sam uspeo da primetim, to je da ste sveži, mentalno mladi i da ste uspeli kao vrsni pesnik da pronađete most sporazumevanja sa mlađim generacijama i da nas upozorite na ono što je suštinski važno u svemu tome. Posebno ste bili fokusirani na jezik i celu svoju karijeru, celu svoj život ističete značaj srpskog jezika. Jednom ste rekli da nema većeg cara do gramatike. Da li vidite ikakvu šansu da uspemo u budućnosti da sačuvamo srpski jezik i to što je zapravo naša autentičnost u evropskim tokovima? Jedan najdivniji jezik na svetu. Pa ne radi se o srpskom jeziku, nego o nama. Jezik je nerazdvojni deo. Nema njega, nema ni nas. Znači, on je stvorio nas, a nema i njega. I on je najveća tajna. I u njemu imamo ono što nemamo nigde drugo. I on rađe svoje pesnike koji govore ono što on hoće. I na njemu su stvorena besmrtna dela. Tako možemo da kažemo. I sam Andrić je kazao da nema ni jednog osjećanja ili misli koja se ne bi mogla izraziti na srpskom jeziku. Sad su druge, svi ti takozvani mali jezici su ugroženi od tog jednog jezika koji nije jezik, nego to je tako za sporazumevanje jedno 100 reči taj broken English. Znači, tako da je to prosto nađeno da se ljudi sporazumevaju sa dve, tri reči, sa dva, tri gesta, ali ustava jezika se puni. Evo sada vidite da je recimo Peter Hanke, koji je ovenčan Nobelovom nagradom, nazvan najvećim majstorom nemačkog jezika. Mi to ne vidimo u prevodu i sporedne stvari nam se čine glavne. A ono koje je glavno, neko je osetio, ne jedan, nego ko zna ko sve, da je on, posle Getea, da je on neko koga je taj jezik rodio i koji ima neki smisao za neku nijansu toga jezika. To je toliko dragoceno da je sve ovo drugo postalo nevažno. I on je stigao u Štokholm i ti koji su ga nagradili, nagradili su ga zbog toga. Zato što ga nije rodila majka, nego ga je rodio nemački jezik koji imao je majka. Odričući se sopstvenog jezika, to je kao da se odričemo roditelja svojih. Znate, to je... Ne pominje se slučajno majčino mleko koje smo posisali, a s njime i svoj maternji jezik. I ne zove se on slučajno maternji.
Da li smo u nekom trenutku kritičnom po srpski narod i njegovu budućnost u smislu da se još uvijek nismo dogovorili oko svojih nacionalnih interesa i definicije nacionalnog identiteta, a ono što je još važnije, još uvijek se nismo pomirili među sobom na relaciji partizani-četnici. Negde ste govorili o tome i davno i skoro da su te podele i trebale da prestanu po završetku rata i da se više niko ne deli na tu temu u svetu, jedino se Srbi još uvijek glože. Čini mi se da ste ličnim primjerom i tim prijateljstvom sa gospodinom Đilasom pokazali važnost tog opšte nacionalnog pomirenja i nastavka dalje. Pa to je utoliko tragičnije što ne postoji ni jedna porodica ili ni jedna kuća u Srbiji i Crnoj Gori koja nije bila na obe strane. Da. Tako da ili vam je bio neko po majčinoj ili po očevoj liniji ili po njegovoj, ali ne postoji. Zato se taj rat i zvao bratoubilačak. Tako da je velika sramota da to traje i da ti jazovi se pretvaraju u neke rovove i da oni koji nisu bili ni četnici ni partizani izigravaju četnike i partizane. Partizan je ko je bio partizan i četnik je ko je bio četnika. Neko ko se juče rodio, šta bi on od toga svega bio? I to što mi o sebi govorimo, to nam ne govori niko drugi. Tako da, jedan narod za koga je bilo raspisano 100 za jednoga i koji nije podigao ruku na Hitlerov pozdrav. Ja sam to izjavio, pa sam mislio neko će naći nekoga ko je podigao ruku. I nije ga našao. A posle sam se uverio da je to istina zato što da postoji neki Srbin koji diže ruku na Hitlerov pozdrav, to bi bilo u čitankama. To bi bilo u Bukvaru. Svi bi znali za to. Ali nema. Vi imate sliku kako Nemci ulaze u Beograd da nema žive duše. I da, što kaže se, to razlikuje od drugih gradova u koje su ulazili. I nisu oni slučajno rekli 100 za jednoga. I to nije ih zanimalo na kojoj su strani. I gde su bili. A da se to... da se mrtvac ne sahrani, da mi tu prvu brigu kad čovek umre je da ga se sahrani. A da mi imamo tolike mrtvace ne sahranjene na svojoj zemlji, to je velika sramota. I verovatno da nas u tom smislu ohrabruju naši neprijatelji i daju nam ono što je pisalo na onim američkim koferima, ne štedi municiju. Htio sam da vas pitam nešto o vašem televizijskom iskustvu, koje nije dugo trajalo i jedno ste čak i rekli da ste zahvalili na tome, jer ništa ne biste napisali, slava bi vas opila. Da li je možda vaša ćerka Olja povukla nešto od tog talenta i kako biste ocenili njeno postojanje u javnom životu, s obzirom da ja lično mislim, ne verujem da nekom je bilo teže nego njoj, da se izbori za svoje ime i prezime tokom ovih 20-30 godina. Ona se prvo upisala na glumu i nije bila ni maturirala. I ja sam valjda jedini koji je zvao tamo profesore da je otereju. I da kažu da mora da maturira. Da to bude izgovor da prvo maturira misleći da će se ona među vremenu predomisliti. Međutim, ona je bila toliko uporna da je primorala tu komisiju da je prime. Ali meni je uvek žao ove devojke koje se upisuju na glumu. Zato što ima tako malo uloga za ženske devojke. I tako kratak period je kad one mogu dobiti neku šansu. Tako da one sve idu da igraju Ofelije. I što kaže, ako to ne dobiju već u 20. godini odmah, proglaše ih ili za nedarovite ili promašene. Ali ona se brzo otrgla, oslobodila i prešla na ovaj posao koji vi radite. I u tom smislu je
opravdala sve moje nade. Ja sam mnogo razmišljao o njoj tokom svog života. Naravno, kasnije kad sam počeo da radim, postala mi je uzor. I sad kada pred ovaj intervju pala mi je na pamet, šta vi mislite, da li je ona taj gen slobode održala i da li je onako, da kažem, legitimni naslednik vaše familije koja je očigledno sloboda bila glavni ideal kroz vekove? Ne smijem da je ureknem, znači. Onda ćemo da smatramo da ste odgovorili i na ovo pitanje. Najdaroviti član naše familije je Ljudmila, njena sestra, bliznakinja. Tako da, kad su se rodile one bliznakinje, ja sam rekao da je sigurno jedna moja, ali ne znam koja. Evo, ja ih poznajem. Više je nego jasno da su obe vaše. Da vam to olakšam. Hvala mnogo što ste bili moj gost večeras. Ja znam da nismo sigurno dotakli mnoge bitne teme kada ste vi u pitanju, ali negde ovako pred kraj razgovora uvek volim značajne ljude koji dolaze da pitam da mladim ljudima daju neku poruku. Što je gost koji dolazi kod mene mudriji, njegova je poruka kraća za publiku koja nas gleda, posebno za mlade ljude. Znam da su vam džepovi uvek puni stihova, glava je još punija. Izaberite nešto što biste mladim ljudima rekli, šta bi moglo da bude njihov glavni ideal u životu i kako da žive da bi ostvarili sebe na pravi način. Nemojte slušati nikoga. Sloboda ili ništa? Ja sam da vam zamolim da zloupotrebim ovaj svoj položaj ako biste mi potpisali knjigu. Prvo, htio sam svima da pokažem ovu knjigu, ona nije nova. Izdata je pre 10 godina, ali ne znam da li je neko napravio bolju monografiju nekome nego što je ova monografija gospodina Bećkovića i sve ono što sam ja propustio večeras da uradim u ovom intervju možete da nađete u ovoj monografiji. A vi imate ovo? Imam ja svoj. Pa to je sjajno. Ali bio je, on je imenjak Ivan Ivanović, one ruske legendarne ličnosti. A taj Rus Ivan Ivanović, on je tako zaspao i toliko dugo spavao da je pustio žile u zemlju. I kad se probudio, onda se probudila i njegova zemlja. Hvala. Samo da se malo ne zakrmači. Hvala vam do neba, Matija, što ste bili moj gost. Nadam se da... Stvarno se nadam da su ljudi pažljivo slušali šta ste imali večeras da kažete i da ćemo neke koji to nisu uradili možda malo naterati, pogurati, da pročitaju neku knjigu. I kad se ponovo rodim, eto mene opet. Tako je. Mlađi, lepši i pametniji. Hvala vam najlepo. Hvala vam najlepo. Ostanite sa nama, dolazi nam Luka Šulić. Hvala vam, Matija. Hvala vam najlepo. Dragi moj Luka, dobro mi došao. Hvala. Hvala ti što si pristao da dođeš kod mene, da najavimo tvoj koncert i što ćeš opet da sviraš, to mi veoma mnogo znači. A to je jedino što znam svirat. Pa dobro, nije to jedino, znaš, lep si, pametan si, umeš da sviraš. To su sve neke stvari koje ljudi uglavnom nemaju, znaš, osobine koje nemaju ljudi. I drago mi da si konačno došao sam, uvek mišao na nerve, onaj Stjepan, koji nam je samo smetao, znaš. Šalim se. Sad grize nokte što kuće. Ne, on sad razmišlja o našem letošnjem susretu kad je on bio u gaćama. Ali nećemo sad o tome. On vjerojatno razmišlja kako Luka pametan ovu odelu, a ja bio u gaćama. Šalim se. Dobro, došao ponovo u Beograd. Hvala. Pred nama je tvoj koncert, pa te ja sad molim da najaviš ljudima kad, šta, kako, gde. Evo, 6. februar, Sava Centar, moj solo projekt, Vivaldi, 4-godišnja doba na violončelu. Prvi put u povijesti, tako da... To će biti sjajno, a? Da, ja se nadam. Oće, sigurno. Znaš što mene zanima?
Mnogo smo pričali o tome, ti tvoji eksperimenti, ranije vaši, sada tvoji. Gde nalazite inspiraciju? Kako ti uopšte pade na pamet da radiš nešto što nikad nikom pre nije palo na pamet da radi? Ne znam. Ne, mislim, to svako mora imati u sebi, taj nekakav drive, nešto šta. I ja uvijek kad radim nešto, hoću nešto napraviti novo, revolucionarno, da nije ovaj... Šta će mi snimka jedne numere koja je već snimljena 300, po 300 puta, tako da je ovo stvarno nešto. Ali svirat Vivaldija na violončelu je kao da igraš futbal u pancericama. Iznenadio bi se, ja često slušam Vivaldija u jednom hotelu u Rovinju gde to vikendom sviraju. Ali ovaj na čelu, on to ne. Slabo, on samo dodaje. To je neki trio, ali kapiram da će ovo što ćeš ti uraditi biti mnogo bolje. Šta ćeš nam svirati danas? Danas ću svirat od Radioheada, jedan od mojih najomiljenijih bendova, jednu numeru, Creep, intimna akustička verzija. Super. Hvala ti, lepo si potrefilo da baš ovu epizodu ti ulepšaš svojom muzikom. 6. februara, Sava Centar, dođite da slušate Luku, sigurno se nećete pokajati kao i nikada pre kada ste dolazili da ga slušate, a pošto je Luka divan momak i ja ga mnogo volim i dobar nam je prijatelj, slušat ćete Radiohead upravo ovde u ovom studiju. Luka, izvoli. Hvala ti da nema. Hvala puno. Hvala ti. Očigledno je da sam ja preživeo ovu emisiju i ovaj razgovor, iako nisam bio siguran da će biti tako. Htio sam svima da kažem da ukoliko stvarno
gledate, šta znam, te reality programe i nemate neko interesovanje da pogledate ovako nešto i da se stalno žalite kako stvari nisu dobre, malo je do vas, braći i sestre. Budite svjesni toga. To je malo do vas, a sve što nam se dešava, mnogo je do vas. Tako da glavu gore, mudrost u nju, hrabrost u srce i živite život, imate samo jedan. Sljedećeg petka u 22 na Novoj, večer s Ivanom Ivanovićem. Hvala vam, laku noć. Hvala vam, najljepše.